Račun je bio poprilično nejasan, ali sam shvatio da moram da odem u samo jednu radnju, ideju. Pošto u radnji nikakve tragove nisam našao, pokušao sam na internetu, ali i tu sam bio loše sreće. Posle sam se vratio na mesto zločina. Kada sam pokušao da pozovem taj broj... Telekom Srbija. Besplatno obaveštenje. Izabrali ste nepostojeći broj. Free message. The number... Odlučio sam da odem kući. Ništa mi nije polazilo za ruku. Morao sam malo da odspavam. Sutra je novi dan. Evo, dolazim. Gde ste bio ceo dan? Majka mi celu noć plakala, nervirala se, ja sam te po celom gradu tražio, nigde te nije bilo, kačio sam on na YouTube, deca se brine tamo, šta ti je? Čekaj da se obučem pa ću ja ti ispričam, znači, a kako je tek meni bilo celu noć, ej? Znači, ja sam celu noć bez hrane, bez vode, bez ičega, bez, znači, hladan, pokisao sam, haos je bio, haos! I meni se, znači, razumeš, pišalo, ne vidim na oči, znači, samo što nisam, znači, znaš ono kad ti se piša, ono, stiskaš, raskišaš, ne možeš da se upišeš. I ja, lepo, znači, zadim ga, pišam, i kako se zove, i ta fora bude, gle, ja pišam, inako, sve okej, tamo su došli neki drugari, tako? Da, i ja lepo sve završim ovo, i ja vidim ribu, znači, bude onako ribu i pa. Znači, plavuša neka, znači, sise, evo ovako, vidiš gde je čaša, i dovde, evo, da upište, znači, ogromno u obimu, ja mislim je bilo, ne, znaš kako, ko ova, kako se zove, ne bitno, znači, ne, kako ga, ne bre, i ne bitno, znači, sve onako full, plava, kosa, znaš šta lepo, i ja vidim ti tamo pričaš sa drugarima, da vidim da nešto može da idem. A ti si da već pišao? Da već pišu, znači ja, ajde, čisto da vidim, ajde da je pratim, mislim, ono, lepo dupe. Ne bre, obukao sam se, ali ja, znači, dupe lepo, sise, ja lepo idem i pratim, čisto, mislim, ono, melem za oči. I tako ti idem negde nekih, šta ja znam, do stadiona sam skoro otišao. I onda skrenim sad slepu ulicu, ja bagim, mislim, aj već sam se udaljio, ja pazim nekih kilometar sam dobrih otišao. I ja gledam ove, šta sad radim, da li da idem u tu slepu ulicu, da li da je pratim, ali odluči, pa ajde, što da ne mogu ništa da izgubim. Ono blato tamo nešto, znači zgadio mi se život, kiša pre 2 dana padala, sve onako sam noge ugacao. I onda, znači, skrenula tamo, posle sam izgubio iz vida, znači, ono, ti što znaš kako ide, sa guza na guz, ide, izgubio sam iz vida. I ja šta ću, gde u ono blato, preprećim preko trave. I kad tu nisam u toj travi, upao u jednu rupu,
Ali pazi, rupa nije da je duboka, nekih 1,5 m. Ništa mi nije bilo, malo sam nogu iskrivio, sad je bolje. Ali znaš šta, da sam upao u tu neozim, znaš šta, ja nisam mogao, da, i kad sam pao u rupu, ja gledam, gde ću, šta ću, no, mrak bude, bilo 8 uveče, 9, ja gledam, da li da zovem tebe, što je fora, telefon sam ostavio tamo kod tebe, nisam ga uzeo. Kad sam ti rekao, drži, pričuvaj telefon. Ja da li da zovem nekoga, a pošto sam tada par sati pre toga sam nešto, baš onako, vidi se, bio sam umoran, ja sad ću, ne mogu sad tako lako da se izvadim, da li da odspavam, i ja razmišljam, da li odspavam, ne, ja već zaspao, i čisto onako, da odspavam, ma gde bre, udobno držam se za one siljke, one merdevne kao, ali bio sam jako umoran, nisam vidio noću, znači, kaos bio. I neki 10 ujutru dođe neki matori da kosi travu tamo i kaže, pomaže Bog, ja mu kažem, čočer, može pomoć, on kaže, može, dao mi merdevine, ja izašao, ja sad kad sam zvonio. Znači, samo što se nisam, ali dobro, mislim, lepa natura, nije sad, nema nešto bilo tu. Strašno, ušao neki kućići lajali cijelu noć, tako da, haos bio, haos, ja nisam bio gledao. I pobegla riba na kraju. Na posle sam izgubio iz vida. Da, kako je bilo derbija? 0-0, dosada meč bio. Zvezda imala tu neke šanse, 0-0. Dobro, nisam gledao, svaki put dosta. Kaši. Odmah idem, ajde, hvala. Hvala, draga, ajmo se. Sine, ubuci neke stvari, ajde, moraš u tome da idemo. Idemo po sveske, hemijske, gumice, rezače, olovke, spremamo se za školu 28. avgust, sad sam... Ajde, požuri, sad zvala žena, kaže, ima mnogo lepe sveske.